Žiko, mjerkante, mjerkante. Evo ovako. Mali bubnjar, ti si moj omiljeni bubnjar. Kako se zoveš? Petar. A ne zato što si najmlađi, nego da što jedini koji ono, se usudiš da malo napriš neku sinkopu, svi ostali sviraju ravno, ravno, ravno i onda kad je neki break, onda tu razvale i na kraju kad je tuš, onda tu nema kraja. A to nije zanimljivo uopšte. Ti si jako dobar gitarista, oduševio si me na Dorsima, sad nisi nešto briljirao, ali bilo je solidno. Jelena, izvini što sam te ispio u ovaj zadnji put za loše vino, ali stvarno si falširala, ne znam da si gledala na TV-u. Sad nisi falširala i krenula si super sa energijom i onda je u drugom delu pesme onda jednom ta energija fala. U drugoj pesmi Milena te je zvukla plus Milena svira i klavir, tako da od njih dve biro bi Milenu. Pevač, pa, pevo si ono... Prateće, dobro si repovo, solidno, korektno. Basista, mrdne malo dupe. Stojiš tamo i sviraš bum, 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 bum. Ništa, ali korektno. Ova autorska pesma je bila dobar rif, odlično si počeo rif, ali onda je bilo ravno, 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 isti akord, dobro, to je rap, neki hard rap. I jedino što mi se svidjelo, Milana, kad si ti uletela i tu je bilo neka četiri akorda koji su se promenila. Ostalo je sve bilo u jednom akordu. Sajsi, mogla da te čujem. Meni je autorska pesma bila super tekst, je mogo da bude malo originalniji, ali kapiram da ste imali kao 5 dana da napišete tekst. Super, ti si odličan reper tehnički, flow ti je strava, nisi kao statičan na bini, već imaš kao kretanje, svako ko repuje i ko džuska zna koliko je to teško. Tako da ti si tehnički super bio. Sledeća neka pesma, pošto si jedini reper u ekipi, samo možeš da mu ga daš još malo po nekim temama koje se ne ponavljaju kod svih repera i to je to. Hvala, Sajci. Nikola? Hvala. E pa, dobroveče. Malo je bila nulilica, nekako ste mi bili stvarno statični, svi nekako nepomerljivi. Tako da, eto, nadam se da ćete biti još bolji, da ćete nam davati još previše lepih stvari u budućnosti. Posle Nikole. Da se nadovežete. Bili ste mnogo pasivni, užasno pasivni. Ono, kao da svirate, izvinjam se, kao da svirate nešto, ono, kao kad se mora, nije teško. Pesma mora da ima, kako da kažem, mora da ima svoj neki gore-dole. Greška ume da bude simpatična, greška ume da bude i kvalitetna. Nemoj da te strah, zato što ste vi sada ovde da isprobate i sebe i sve to nešto što vam padne na pamet. To ne bi smela da... Jeli. Otprilike, od mene za sada... Hvala. Hvala. Hvala, baby. Hvala puno. Kiki! Momci mi se dopadaju kako izgledaju i liče mi na bend. Da. Mi zaista liče na bend i jesu bend. Muzičari sviraju super, odlično repuješ i pesma mi se dopada. I mislim da, naravno, uz neku produkciju ima energiju. Dopada mi se i nekako mi se čini da ste, šta znam, ličite mi na bend. Naravno.